Jeftine igre čak i do 70% možete potražiti na Instant Gaming sajtu, link u opisu videa. I veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi gameplay. Kao što možete vidjeti, igramo Minecraft. Napravio sam, tj. Nisam napravio ništa. Novi kompjuter, tako da gradimo odmah i novi svijet. Nazvat ćemo ga novi svijet 1. Mod survival, more world options, tu ćemo edati ovoga allow, ne, bonus chest ćemo samo dodati i create ćemo ga, tako da budemo vidjeli kako će to biti. Stavio sam načale jer mi je malo peko oči. Napekujemo od ovog ekrana, a jebi ga. Trebam se nabaviti no scope glasses. Uglavnom, stavim naočale pa je mnogo bolje. Toliko koliko. Uglavnom, čujete me preko mikrofona sa slušalica novih, kao što možete čuti, vidjeti, imam sluške. Review će biti, uskoro nadam se. Unboxing neću snimat zato što je dosta dosadno to. Šta, otvorite kutiju i wow, unutra imate slušalice. To je to, user manual. Tako da, ljudeki, ajde učite se. Cap, vidi nebo. Haha. Uglavnom, ovdje sam se stavio na drugi monitor da vidim temperaturu AMD-a, tj. Grafičke, procesora i hard diska. Ali ovo je bilo vrijeme. Uzet ćemo odmah ove bakljice, jer će nam trebati. Cap. Šta smo dobili? Opa, stikove, drvenu sjekiru, malo drva, jabuku, sjekiru i malo drva. Odmah ćemo sa sjekirom sasjeći ovo. Zašto? Bravo. Malo mi je čuda nešto. Ah, nebitno. Idemo da režemo drvo. Zašto se neće izrezat? Katastrofa. Šta se dešava? Dva puta moram... Cap. Ja ovo ne kužim. Neki bug. Bo. Evo je to zato da imam načele. Okej. A gledaj koliko šubiš iz prve. A drvo kad trebaš sjeći, ga sjećaš pola dana. Okej, sad mi nisu potrebne. Još. Ovoga, cap. Uzeli smo kokoš. Cap. Da vidimo temperatura. Procesor 47 stupnjeva, temperatura hard diska 31 i grafička je 45. Mislim da je to solidno, pošto ovo vrtimo na ultra high, ono, skroz. Imamo ovdje ovčice koje će nam trebati za napraviti najbolji krevet. Ovoga, snijamo na 60 frame-a. Cap. Napravit ćemo samo prvi stan, ono, mislim da će biti dosta dobro. I krevet i tako to, ono, osnovno. Ovdje ćemo malo potucati ove kokoške. Da imamo šta za jest. Mogli bi pobiti krave, a nemamo ih dovoljno, trebat ćemo ih množiti. Aj, to ćemo poslije ovoga. Sad idemo da riješimo, ovdje pokosimo ovu travu, tako da možemo staviti našu gajbu. Ima dosta drveća okolo, kao što možete vidjeti, tako da će biti dobro da sjećemo drveće. Šta sam upravo ispričao, ono.
Vidim, malo drugačije su. Vrte se ikone. Ok, ovo još nisam igrao, ali dobro. Uglavnom, cap, imamo ovog drva, cap, imamo ovog, ovo žuto je malo previše naranđa style, ali dobro. Idemo uzeti malo kamenja, da si mogu sklepat, kako se zove, u more, ja se kupam. Da mogu sklepat ovoga, malo jaču sjekiru, sjekirče i ove druge stvarčice. O, imamo dole odmah i kako se zove ovoga. Ou, gospođo. Cap, cap. Imamo, kak se to zove, jaj, blokirao sam ono. Ovo nije pustinja. Ne, špilja. Ovoga, tu ćemo sad ovo da izrežemo. Izrežemo. Da, kralju, kamenje režem. A jel papire rudarim. Ovoga, ovo ćemo malo iskopati. Taman da skupimo ove stvarčice. Iza imamo irona. Tako da, ovdje ćemo započeti naše kopanje. Cap. Ovdje ide ovo. Cap. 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 Imamo ugljena, to se traži, to se pita. Vidite, odmah smo uboli dobar place. Tako da, mislim da će biti dobro ovo, šta vi mislite, samo da mi ne počne lagovat. Jer imao sam problema i u Minecraftu tijekom snimanja. A ne znam zašto mi se to dešava. Pojma nemam. Ovoga, i mislim da pada mrak, a to nije jako dobro. To jest ne pada mrak, nego ja kopam dublje, pa... Ima li šta dolje? Nema ništa, čujem kosture. Ali oni su nebitni. I šta još da vam kažem, ljudi. Nadam se da mi se dobro čuje zvuk na slušalicama. To jest na mikrofonu od slušalica. Pošto ga još nisam testirao, niti sprobao, ovo će biti ono... Snima, ne snima, ali vidim tu da snima. Vidjet ćemo kako snima. Tako da... Zap. Na mikrofonu, hoću reći na monitoru sam se uključio gaming mode, tako da ću malo više koristiti ove, kako se zovu, bakilje, jer gaming mode mi nekako automatski mijenja kontrast i te fore i ono. Nekad zna biti jako dobar, a nekad ovako zamrači kad ne treba. Da li imamo dovoljno kamenja? Ne znam, 21 kamen. A ono, znači, niš mi nije hlad, niš mi nije vruće. Gledajte, temperatura, znači procesora je 25 stupnjeva. Grafička je na 45, hard disk na 32 i on je meni sad zalagao. Ja ne znam. Ne znam šta da kažem, šta da mislim, koju posluku porati, kome. Ne znam šta se dešava, možda su driveri, ali imam najnovije drivere. Možda to i problem. Možda bi trebalo skinuti verziju slabiju, bo. Ej, ne pričamo o mojim driverima jer igramo Minecraft, ljudi. Idemo u gajbu. Gajba mi je... Gdje mi je gajba je? Pa još je nisam ni napravio. A di sam rekao da ću početi graditi? Negdje su bile krave. To je tamo preko. Da, tamo počinjemo graditi gajbu. Tako da, taman će biti neki gameplay cirka 15 minuta. Napravit ćemo gajbu ovdje. Znači, beba će biti. Beba. Ovoga, cap, ovo ćemo ovako. Šta smo neka ginger ženska, ga ovo, svašta. Ovoga, cap, može. Šta ćemo sad graditi ovdje? Ups, malo sam pipnuo mikrofon. Treba si napraviti pop filter. Cap, može. Ne, može. A, ovo može.
Ajmo napraviti zap, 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 mač, yeah, niga, i idemo, brate, zap, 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 ovo se sjećamo, zap, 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 ako imate neki dobar server za ovako verziju Minecrafta koju ja upravo igram, a to je 1.8, ova najzadnja, ono, gdje ima zečeva koliko sam ja skužio i... Evo ga, zec. Zeko, peko. Ovoga. Da, gdje ima zečeva. Bravo, kralju. Ovoga, neki server, ono, da mogu sve laganice igrat, ono. Da ima survival, da ima, ne znam, one... Gdje se kolješ tamo s drugima i tak to, ono. Ali da je ono, popularan, ono, da ima dosta ljudi. Tako da, ono. I uskoro ću najvjerovatnije snimat na jednom serveru što sam dobio poziv. Tako da, ono, vidjet ćemo kako će biti taj server. Trebao sam već započeti, ja mislim na njemu, ali... Nisam mogao, nisam imao kompa. Nisam imao interneta, nisam imao niš. Cap, cap. Cap, cap. Zap. Napravit ćemo kocku za početak ovako. Kvadratno zemljište. Zap, zap. Koja moć. My crafting table is flying. Vegetira. Ono, idemo, idemo, idemo. Šta idemo? Idem si napraviti doslovno kućicu. Ovako nešto, ono, da mi stane samo krevet. I da, da je napravi prvo krevet jer on je najbitniji ovdje. Uzet ćemo ovo i uzet ćemo... Nemoj me zveže. Jesmo mi ubili? Jesmo. Nisam skužio, ono. Idemo, cap, krevet riješen. Krevet ćemo staviti odmah. Cap, evo, može. Napravit ćemo tako neku gajbu, znači ja da uđem ovdje. I ono, kužiš da mogu samo spavat. Ostalo je nebitno, evo da ne bude fake. Uuu, neki zvukovi. Uuu, mogu bi zaigrati neki horor uskoro, šta kažete, neki gameplay da snijem. Pošto imam novi kompo, novi ekran i sve ono, 4K te spike. To jest nije 4K, nego je... Šta pričam? 420, 80, tako neka spika. Jaje! Koka mi dala, a jaje. Ja moram po drvo odmah. Idemo tamo skupit malo drva. Tu ćemo da se sjećamo. Sa našom sekirče. Cap, cap, cap. Ovoga, ljudi, dijelite klipove obavezno. Znači... Trenutno dok ja mijenjam gluposti, vi kliknete gore desni klip, copy i na profil pastate. Ili negdje drugdje, ono. Malo da skupimo ekipe da bude show. Uglavnom... I nemojte mi komentirati. Opet snimaš iz početka, po ko zna koji put snimam. Ja na ovaj kom. I zato mogu. Buraz. Ja, zašto igraš Minecraft kad imaš novi komp? Jer mogu. Igram ga na ultra borz. Igrat ću San Andreas na ultra postavkama jer mogu. Jaj, šta pričam gluposti. Ne čujem se na ovim slušalicama i onda ne znam koliko glasno pričam. I to je full dobro kod ovih slušalica. I kad vam budem snimio preview, preporučujem vam ih obavezno. Radi se neki... Zapravo su od Geniusa, marka Genius. Inače nisam bio previše... Gdje je meni svo drvo? Alo men! Aha! Dude, pada mrak. To ne smije biti tako. Cap, cap, cap. Cap, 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 cap. Ovo će nam biti tipa sklonište neko, ono... Cap, cap, cap... Imamo li baklju kakvu? Cap, može, ej, ekstra... Sklonište, znači...
WhatsApp, to da nam ne dođu u dud. Ogle kako fancy vrata, šta? Šta? Zipova vrata, napraviš jedno, dobiš tri. Cool je, nisam znao. Vidiš ti kakva vrata, svašta, šta još neće izmisliti. Mogu staviti ovdje čest, a? Mogu još spavati svejedno, jel da? Live bed, buraz, neću spavati još. To još je mrak. Ovoga, šta ćemo tu sklepat, cap, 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 moramo sve staviti u torbu kuć da mogu spavati normalno. Tako da ljudi, ovo je bilo to od ovog gameplaya, nadam se vam svidjela. Poslije ja ću još malo tu nešto modirati, redirati, ono, sređivati, vidiš van je dan i te spike, ali za vas je dalje mrak. Tako da vidimo se u sljedećem gameplayu, da tada ostavite like, pretplatite se na kanal, šta još morate, podijelite video obavezno. Vidimo se, čao!